Svak, i on je u ruku, pa se čini majče. A kad dođeš, vrnit ćeš stala. No, biže je ovam. Tarabe, gori, jedin zidaj, sad će onaj. Hajde, zove kuđo! Ovo je zeko. Ja, da krivo je nekde, ovdje da računa mogu. Svak, ja se više na šele. Hajde, zeko! Sami! Ovo ima ovo, vola. Pa dok će ništa ne stače. Bravo Zeću! Aj Zeću! Zatim je čarne. Aj Zeću! Idemo Sami! Aj Zeću! Aj Zeću! Aj Zeću! Aj Zeću! Aj Zeću! Aj Zeću! Oba gdje stoje na jedno mjesto ne mogu hodati. Živca skroz.
Doživca lijev i otkino skroz. Zekonja. Vidiš? Ma ja šta je? Ajde, dečko! Ma ja šta je? Ajde, saj! Ma ja sam ono što je oštro. Ajde, dečko! Doživca ono, skroz je rano. Skroz je ono doživca. Ja šta je? Viš krvi. Ima krv. Da ne vidiš direktore. To je njega veliko slomio. Thank you.